I ove jeseni zoološki vrt Vrnci ne prestaje da oduševljava posetioce životinjskog carstva. Jesenja postavka u centralnom delu zoovrta može biti vaša savršena pozadina za fotografiju. Posetioci i vaši gledaoci mogu da iskoriste priliku da dođu ovde, da naprave lepu fotografiju i da nas taguju naravno i na taj način učestvuju u fotokonkursu, pa biramo najlepše fotografije za koje slede i jedne lepe nagrade iznenađenja. To su uglavnom biće prilagođene uzrastima, nagrade u vidu naših suvenira i slatkiša i slično. Pored kreativne jesenje postavke za slikanje, mališane očekuje i nezaboravna žurka u igraonici Životinjsko carstvo povodom Noći veštica. U igraonici Životinjsko carstvo 26. oktobra biće održana strašna maskembal žurka, dakle žurka maskembal na temu Noći veštica, gde će mališani biti maskirani, pa pozivamo sve roditelje da budu kreativni, jer će biti takođe nagrada u vidu toga da najbolja maska, najbolja tri zapravo mesta dobijaju vredne nagrade, među kojima je i besplatan rođendan u našoj igraonici Životinjsko carstvo. Mališane očekuju pinjata, zatim mnogo posluženja za dečicu, za roditelje sledi besplatna kafa. To će biti praćeno naravno i različitim koreografijama, karaoke, žurkom i slično. Potrebno je samo da se prijavite za taj 26. oktobar od 5 časova da bi rezervisali svoje mesto. Savršenu fotografiju ove jeseni čine lišće, opale grane, seno, bundeve, cveće, kukuruz, poneki stanovnik zoovrta, vi i vaša porodica. A najbolja žurka za mališane ovog oktobra biće baš u ovom carstvu životinja u igraonici.